Najstarije i najveće takmičenje osnovaca Šta znaš o saobraćaju uspešno je održano u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Ovo tradicionalno nadmetanje učenika u poznavanju saobraćajnih propisa i veštini vožnje bicikala počelo je teorijskim testom, a nastavljeno je na poligonu spretnosti i praktičnog ponašanja. Koliko je deci ovo takmičenje korisno? Deca posle 12. godine mogu ravnopravno da uzmu učešće, odnosno da voze putevima, tako da je to za njih dobra priprema, da se upoznaju sa saobraćajnim znacima, propisima i naravno u veštini vožnje samog bicikla. Danas je to, da kažem, još ima veći značaj, zato što deca su nam danas pretežno orijentisana na mobilne telefone, računare, malo se bave praktičnim stvarima, pa čak i vožnja bicikla je postala na neki način problem, pošto ima deca dosta koje jednostavno ne znaju da voze bicikl. E onda ovo im pomaže upravo u tim stvarima i naravno da se upoznaju s onim osnovnim pravilima. Na takmičenju je učestvovalo više od 60 učenika iz gotovo svih škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Zanimljiv je poligon, ali mislim da će biti malo težak. Zadaci su bili lakši, ali vidjet ćemo kako će proći. Takmičenje mi se dopada, prvi sam put na takmičenju i super mi je, malo mi je, teško mi je malo osmica kad treba jer je uzak prostor i onda uvek pedala zakačim. Već sam učestvovao jednom prošle godine i bio sam na okružnom takmičenju i osvojio sam drugo mesto. A danas, inače, volim da budem na takmičenju Šta znaš o saobraćaju, najviše volim da radim poligon, a testovi verujem da mi mnogo pomažu za ispit za vožnju koji će uskoro i biti. Uroš je svojim drugarima uputio i korisne savete vezane za učestvovanje u saobraćaju. Treba da se paze pogotovo na nekim malo, da kažemo, zbiljnijim javnim putevima. Treba da obraćaju pažnju, ne treba nikada se brza, uvek treba da se obrati pažnja, da slučajno ne bi bilo ko da izleti mačka ili jedan kamenčić, da ako se vozi jednom rukom i naleti se na jedan kamenčić, može da se padne i nekad i na glavu i treba stvarno da se pazi. Podršku ovom takmičenju pružili su zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova, koji su zajedno sa profesorima iscrtali rekonstruisan teren. U realizaciji su pomogli i saobraćajni policajci iz Stare Pazove, zaposleni u Staropazovačkoj tehničkoj školi, kao i lokalna samouprava.